Njegovi trileri poznati su publici koja i ne sluša narodnjake. Na YouTube-u ih zovu Maidenima na Šljivovici. Goran Biševac Biške, pevač grupe Pero de Formero, je gost Južnih vesti. Dobrodošli u Južne vesti i dobrodošli u Niš. Bolje vas našli, hvala lepo na pozivu. Evo, vi ste došli u naš studiju neposredno pred sam koncert. Tako Niški, niste na tonskoj probi. Ha, nisam, ali dobro, navikao sam. Pošto sto je jedni heavy metalci, onda ja s njima baš... kako bih rekao, nisam baš u najboljoj ljubavnoj vezi, pa onda oni posebno, ja posebno i tako. Ali dobro, ipak dobro zvučite, barem po ovim komentarima koje vidim na YouTube-u, kažu da ste odlični. Pa, znaš kako, to sasvim slučajno se desilo, ali nužda zakon menja, znaš, mislim, oni sad su osuđeni da budu sa mnom, ja sa njima i tako. Dobro, znači sudbina vas je spojila. Sudbina nas je spojila. I, šta ja znam, to je na nagovor jedne moje koleginice, sa estrade, kaže, uzme metalce, to je super, to vidjet ćeš, to mi onda bude boli glava i sad me boli glava non stop. A dobro, imali para tu, jer ste u jednoj pesmi pevate da pravite pare velike hitove? Imam ja jednu pesmu, odnosno, bio sam gost u jednom bendu, da je meni para kamara, život bi mi bio mamara. Evo, to je to. Znači, to je valjda večiti ciklus, stalno se jurete neke pare, ali dobro, ali nije sve u parama. Mislim, ima nešto i u lovi. Eurima i tako. Dobro. Dešava se vrlo često, da kažemo, poslednjih godina da svirate u Nišu. Pa znaš kako, gledamo da ne preteramo. Znaš, dođemo jednom odnosno jednom u godinu dana ili jednom u dve godine. Ja mislim da sad ima sigurno i dve godine kako nismo svirili u Nišu i uvek nam je super ovdje. Imamo fan bazu, ljudi pa to voli, sam mi htjela da pitam, kakva je reakcija se pesme primaju na jugu Srbije? Znaš kako, to vi kao, znaš sada. Kao da si me pitala, kakva je reakcija na svadbi? Mora biti veselo, jer to je prava situacija. Veselo je, znaš kako. Malo se tu i popije, oslobode se ljudi i onda to drma. Uh-huh. A koje publike su to, metalci, rokeri, hipsteri? To je jako čudno. Jako čudno, ima metalaca dosta. Oni dolaze zbog ovih mojih metalaca, a ima i ovih mojih. Doduše, znaš kako, verovatno su u manjini, pa onda moraju nešto crno da obuku, da, znaš, ne bi bili prepoznatljivi. Šta ja znam. Ima ih raznih. Baš ima onako široka lepeza, ja bih rekao. Ljudi koji dolaze. Dobro, ovi koji dolaze zbog muzike, jeste, sviđaju im se ti taj žanr, ali šta je sa tekstovima? Tekstovi su... da ne kažem vulgarni, ne, nisu vulgarni, nego su onako emocionalni, onako leg za dušu. Govori o patnji, o bolu, no, mislim, pa kako zamisliti današnji neki narodni orkestar bez, a da se ne otvori duša. Znači, kad krene prvi foršpil, mora grudni koš ovako da se otvori srce napolje. To je valjda psimajac. Što bi jedan moj kolega rekao, kardiovaskularne pesme. Tako je, eto vidiš. Da li taj spoj metala i narodnjaka, narodnjačkog vokala pravi taj kardio? Pa verovatno, ne, znaš šta je? Problem je što u stvari narodnjaci nisu toliko loši kao što su rokeri kapirali dugi niz godina. U stvari, samo nije na pravi način to svirano, razumeš? Sve je heavy metal i sve je narodno. Zavisi kako ga doneseš. Mm-hmm. Tako da ono je bilo previše mekano i ljigavo i onda ljudi to nisu, ali kad se to donese na pravi način, onda je to prava stvar. Mislim da smo napravili neki dobar spoj energije i sevdaha našeg domaćega, novokomponovanog. A što se tiče samih tekstova, spotova, da li oni na neki način karikiraju? Ja bih rekla možda da su neki od njih totalna istina, da nema karikiranja u tome. Znaš što? Situacije neke ovde u Srbiji, na Balkanu, na našim prostorima. Pa znaš, kako bi ti rekao, deluješ u onom pravcu ono što je tebi poznato, što je tvoja okolina i nešto može biti karikatura, ali svi smo mi manje više karikature. Kad pogledaš sebe, sad pre 20 godina uzmeš slike, umreš sebi od smeha, kao ja, vidi kakva frizura, šta sam ovo radila. Tako da nešto su naša sećanja, šta je to bilo ranije, a kako je to sada, nešto je karikatura, a nešto i nije. Šta znam. A vidi se to na spotovima ko to radi. Mislim, spotovi nisu neki visoko budžetni, ali dovoljno su dobri da pokažu to što smo mi hteli. To što jeste. To što jeste. Dobro, evo, gastarbajter jeste nekad bio, sad je možda neka drugačija situacija. Sad je još popularniji, čovječe.
Neverovatno. Jeste li rekao bih da više nema gastarbajtera? To je dokaz da se moda uvek kretala u ciklusima. Znaš, danas je nešto moderno, super, super, onda je demode, pa da napravi krug i sad je opet moda. E, tako da je sad moderno ponovo da se ide za Njemačku. Da li ne kao gastarbajter jer odu pa se ne vrate više? Pa, znaš šta, to je kao oficijalno ime gastarbajter. Kao, šta si tamo u gastarbajter? Ali dobro. Mislim, bili smo mi. I mi smo gastarbajteri kad odemo odavde. Svirili smo mi u Njemačkoj i u Švajcarskoj i svuda smo bili. Pa smo mi bili gastarbajteri i znamo kako je to. Nije zgodno odmah da ti kažem. Masovna sarana. To je bio vaš neki projekat samostalni. Pa da, to je moja glupost. To je potpuno narodna pesma. Jeste. Ali ipak urnebesna na neki način. Pa kako kome, znaš? Kako kome? Evo, recimo, meni jeste, ja se uvijek smijem. Bilo je komentara kao, znaš, ono, Srbende se probudili, kao, šta ovaj, koga ovaj proziva, znaš, bio je šamar, u onom momentu je bio šamar veliki, nastalo je spontano, ja i gospodin Bandar iz grupe Piknik smo stari drugari, družimo se kafe svaki dan, blizu živimo i onda iz jednog nedeljnog popodneva dosade, meni je to kliknulo kao šta bi bilo kad bi se to sad okrenulo na opački i krenem da pevam spontano i Bandar se samo srušio sa stolice, kaže mi sad ovo moramo snimiti odmah. I to smo i uradili i eto, to je taj proizvod ko je gledao, zna o čemu pričam, eto. Šta više da ti kažem? Mislim, jeste. Urne a gde snimljen taj spot? Na groblju. A gde, u kom? To je u centru Novog Sada, staro katoličko groblje, preko 300 ili 400 godina staro. Tražili smo upravo groblje koje nema natpise, nema slike, a ono je bilo idealno. M nam je bilo blizu, M nema natpisa nigde, ničega, samo one karakteristične krstače i to je to. Jer jednostavno da bi ta pesma dobila na snažnosti, to je moralo tamo da se obavi, nigde drugde. Tako da eto, to je to. Dobro, pomenuli ste malo pre da se stvari stalno nekako vrte u krug, da je nešto moderno, pa je onda demode. I Pero de Formero nije radio neko vreme negde na prolasku starog milenijuma u novi. Mi smo iz Vojvodine. Pa ste se ponovo vratili. Mi smo iz Vojvodine, a za nas je opšte poznato da smo lenji do beskraja i nazad. I nekako mi se od uvijek smo se bavili muzikom zato što je to nama bio ono kao satisfakcija, niti zbog para, niti zbog ičega, i onda damo sami sebi pauzu kad neka inspiracija ne leti, onda se skupimo, radimo, onda kad nam se ne svira, ne sviramo, i tako da spravili smo dosta pauza, bend postoji 25 godina, prošle godine smo proslavili to kako treba, i eto, 25 godina na narodnoj sceni, neću da kažem estradi, pošto nikad nismo bili estrada i nismo bili na medijima, jel? Pa da, to sam u nekim ranim intervjuima koje sam nalazila po društvenim mrežama videla tu kritiku. Mislim, uvek ste govorili o tome kako niste na medijima, kako vas nema na radiju. Pa da, znaš, možda tako i bolje. A zbog čega? Šta mislite? Pa mislim da su televizije kao platforme, kao i radio stanice, gotovo umrle. Televizija najviše, pošto je onako nosila dobar deo tog kolača i krune. Radio se još uvijek sluša zahvaljujući kolima. Dok ljudi voze kola u vožnji, slušaju radio, to je okej. Ali televizija kao ono, platforma za informacije potpuno umrla, egzistira na penzionerima. Tako da mladi se edukuju sami putem interneta, znaju da tamo imaju gomilu smeća, ali imaju gomilu dobrih stvari, samo treba kopati, što se kaže. Da, na YouTube-u imate dosta pregleda. Pa, dobro. I milijonskih. Pa, dobro, ima i drugih sajtova koji isto rade sve i svašta, jel? Možda se nađe svašta. Zanimljivo. I to je negde dobro. Neka klinci danas gledaju šta je njima gušta. Neka to svoje vreme upotpune na pravi način. Ako će se edukuje da uči nešto, neka uči. Ako će se zabavljati da sluša muziku, da istražuje neke nove bendove koje nikad ne bi čuo na mainstream televiziji, može doći lako do njih i do njihovog linka, web stranice, šta god. Super stvar. Koliko Madonna ima šanse da plasira novu pesmu, ima i neki mali bend iz Niše ili iz Kragujevca ili iz Novog Sada. Ja mislim da je to pošteno. Jednake šanse za sve. Komunizam i renesansa, to.
Dobro. Vi radite već neko vreme na novom albumu. Da. Novi album je urađen. Pre neki dan smo snimili novu ideju, biće izgleda više pesama nego što smo planirali, ali nešto ćemo izbaciti. Ako Bog da to ove godine sigurno izađe, ići ćemo sistemom singlova sa spotom. Tako da mislim da je to sad taj neki novi fazon koji i trend. Pokazalo se dobro. Kod ostalih bendova, ili jednostavno svaka pesma dobije šansu da bude pogledana, saslušana. Tako da, ja se nadam da će izaći sve kao singlovi. Vidjela sam da ste radili sa ovom grupom Nemezis. Da, već zvali smo ih na gostovanje u spotu za pesmu Lola. Pa super simpatično je bilo. Hteo sam da budem, kako se zvao onaj lik? Oni su s onim, Robert Palmer. Sećaš njega sa onim ribama nazad? Tako da, ja čoveče, jednom to da iskusim i eto, dobio sam metalke. Ali i dobre metalke. Odlične metalke. Odlično. Kad biste mogli da snimate duet sa nekim sa estrade, ko bi to bio? Sa estrade? Jel biste to uopšte uradili? Znaš šta, ja bi, ali samo s jednom, sa ovom, kako se zove, sad mi je blokirao mozak. Ovo što peva po šatorima, Wendy Vukelić, čak, samo s njom. Samo s njom. Ovo je sve škart drugo. Odlično. Wendy, ako slušaš ovo, dođi da pravimo zajedno nešto. To. Ali vi imate školovan glas, ili tako? Pa nemam. Ja sam zapravo bubnjar. I dugi niz godina sam svirao bubnje. I onda su me ovi razbojnici čuli, kaže, mogo bi ti za mikrofon? Rekao, ne bi mogo, mogo bi, eto, vidiš gde sam dan danas za mikrofonom. Inače sam bubnjar. Mnogi ne znaju. Odlično. Pa, kritika društva, to je uglavnom tema vaša. Kritika društva je zastupljena svakodnevno kod svih nas. Kad izađeš na ulicu i vidiš nešto što se ne sviđa, ono, prevrneš očima i razmišljaš, Bože, što, zašto, kako, znaš, kritika društva je opšti trend, nažalost, ili smo se kao društvo izgleda promenili i pokvarili na neki način. Znaš, nemoguće da su svi krivi oko tebe, a baš ti ništa nisi krivi, nešto si i ti doprineo da cela ta slika izgleda još bednije. Znaš, tako da, mnogo hejtera ovih što mrzimo ono, tako da svašta ima. A nisam čula ni jednu pesmu o politici. Pa nekako nije, mi smo apolitični, niko od nas ne voli politiku, ali politika se bavi svima nama, pa onda, znaš sad kako smo stariji, ono kao ispratiš, pročitaš kao Bože, prevrneš očima, ali kao ne možeš ništa lično ti da tu sad nešto doprineseš i da izađeš na neke proteste ili... To je jedini način kako kao je čisto da se pokaže koliko je to ljudi za tu neku ideju. A može li kroz muziku to nekako? Pa može, ali mislim da je previše bendova, odnosno 80% alternativne scene u Srbiji je upravo politički angažovana i mislim da je sve rečeno milion puta prežvakano, pesme koje se ponavljaju iz godine u godinu, znaš, kao videli smo da to nije teren koji bi mi hteli sad tu da gazimo, jer je jednostavno razgažen. Mislim da je svima sve jasno po pitanju te teme. Dobro, na terenu gde ste vi definitivno ima puno prostora da se deluje. Pa da, mi bi da zabavimo publiku. Mi bi da na naš koncert dođu i budu veseli i da odu u nekom veselom raspoloženju, jer sve je dovoljno tužno, verujem i ovo svuda, znaš tamo, sve je dovoljno tužno, da eto, barem ono nekih sat i po dva nekog zezanja, neke žurke. To nam je cilj. Ovdje u našem studiju niste u vašem belom odelu prepoznatljivom. Pa nisam, to mi je herojsko delo. U stvari ja ne znam da pevam trilere. Ja tek kad uđem u to belo odelo, odmah i krenu trileri sami. Neverovatno. Hoće li večeras biti tako? Mislim, ova emisija će biti emitovana posle koncerta, ali eto. Pa kažem ti, ne umem drugačije da pevam. Ja tek kad uđem u herojsko odelo, kreće taj vibrato, čudesni, magični vibrato, a dođite na koncert, zakasnili ste odmah, da vam kažem, pošto je kasnije emisija, tako da dođite nekom drugom prilikom da čujete moje magične trilere.
Da. Evo, gledala sam ovaj, na vašoj Facebook stranici najave za neke druge koncerte. Nisam vidjela da je neki još na jugu Srbije sad u neko skorije vreme. Hoće li biti možda po nekim drugim gradovima? Ja iskreno nisam ni pogledao. Imamo onaj Google kalendar pa se upisuju non stop neki novi datumi. Tako da ne znam, nisam ispratio, treba i ja da vidim. Ima gomilu. Svirat ćemo Arsenal. To je jako sigurno, mislim, jako sigurno. 100% sigurno. Svirat ćemo još par nekih gradova, ali nisam siguran da ne lupam sad. Objavit ćemo tamo sve. Da je tu i jug Srbije. Ne znam, kažem ti, ne znam. Ne znam, gomile gradova je u pitanju. Vidu sam da je tamo kalendar istačkiran, ali nisam otvorio da vidim da to sad sve treba da se ide. Tako da biće sigurno. Biće sigurno ove godine. Dobro, još jedno pitanje samo za kraj. Pošto sam u najavi također vidjela da piše u zagradi da ste mašinovođa. Jesam, da. Ja sam, da, završio sam srednju školu, u stvari, znaš kako, Ćale je teo da bude mašinac i ostavio me ispred mašinske škole, kaže ovde ćeš da se prijaviš i to je to. I, i on kako je otišao, tako sam ja vratio se nazad i kao idemo za onima. Onako, naš klinci su bili po gradu, svuda zvojeli, predavali i završio sam saobraćajnu školu. Da, ne znam kako si to saznala, majke ti. Piše na Facebooku. Ozbiljno? Najavi koncerta, da, mašinovođa. Tako su vas najavili. Vidite vi ovo, dragi gledovci, kako me cinkaju ljudi. Ipak nije posljednje pitanje, još jedno imam. Da li ste sarađivali možda sa nekim muzičarima ili u planu neka saradnja s muzičarima sa juga Srbije? Pa nije bilo poziva, znaš, ne mogu ja sad da upadam u tuđe bendove, ali evo, nedavno je izašla pesma za 8.2, jedan bend iz Nikšića. Pevač je rođak Šobića. Šobić, kant autor, jedan od najvećih crnogorskih. I pozvao me i napravili smo pesmu od Silvane do Nirvane. Poslušajte, eto i to. To sam nedavno, sveže. Odazvali biste se pozivu? Da, uvek. Hvala vam puno na gostovanju u našoj emisiji. Hvala vam na pozivu. Vi ste gledali emisiju 15 minuta, ja sam Vesna Milić.